Gde ste bre ljudi, evo nas ponovno u Jonji. I danas ćemo krenuti naše novo preživljavanje. Samo nešto. Dobro ljudi. Idemo na naše novo preživljavanje. Idemo. Samo da znate ljudi, ovo će biti preživljavanje sa čitom. Mislim, ja nikad ne koristim čit na serveru. Možda ponekad kad mi je najhitnije za rude, ali za klauru ne. To je prosto... To nije... ja to ne. A žato. Idemo. Ovdje vidim da su dijamanti, pa to mislim. Ne bi, ako glupo mi je. Ljudi, ako pitate kakav je moj. Tako je strašno da će vas usrati u gaći. Ljudi, za početak, pa mi ćemo... Malo pravi. Ej, ljudi, početak pati u ruku, onda ćemo da podsjećemo ova drva i onda ćemo vidim bukvalno prekrasno. I sad to je kao ja biram neke stvari koje me trebaju. Kila prego. Tu ćemo mi još malo da proširimo, nećemo mi samo ovako. Idemo ljudi. Ovako, to će biti naša mala prostorija za početak. Napravim kameni pik. Ove account. Ali sad se me pitate zašto ja ne snimam na Mineplex-u. Pa kikuli su. Jer sam čitao. Se kroz ove. I ljudi, kroz ovaj kamen je mačar. Ljudi, jednu stvar nisam podesio. Sad ćete da vidite. Podesio sam ove tri stvari. Sio sam lapis, ali nisam crven kamen pre. Hoće tek tako sam tu. Ljudi, ovo će biti prva epizoda našeg preživljavanja. Samo da znate, ja sam instalirao cheat koji mi to daje sve ove gluposti. Idemo mi malo dule. Idemo. Ljudi, idemo. Malo
klub. Nismo ni gledali. Evo, nešto lagano. Dobro, prestao. Ne bi trebalo. Šte? Može da laga, ali ajde. Budemo realni, ne lagati. Ljudi, to će biti to za ovaj epizod, šalim se, bre. Ma neće to biti to samo za sekunde. Idemo malo utre. Ne. Neće da pređeš. Izvinite ljudi, što govoriš met. Na. Meću prošt. Babu. Fuck. Tu ću da napravim kao neku kuhinjicu. Ajde, tu. To tu. To. Mrežu, ne. Stani dogodna. A imam jednu bolju stvar. Ja mogu da letim, pošto sam u čitu. I to. Vidite. Ja mogu da letim. Ali ovo nikad ne možete. Da trošite svoje helte. I vidite koliko sam ja potrošio helte. Čekaj sam da namestim malo sluške. Evo ih. Ovako. What? Vidite. Kamen možete ispeći. Ja to neću. Malo ćemo da proširimo. U sljedećoj epizodi ćemo verovatno da idemo da kopamo. Nećemo da uređujemo kuću. To ćemo u trećoj epizodi. Tu ćemo nešto malo da uređujemo, da bude lepše. Da ne živimo ko cigari u rupi. Kako se kaže, lepše rodi. Ko želite to da idemo. Ovako, dobro. Ovako. Za početak. Opcije, ne, jedi govna. Dostignuće. Uradili smo otvaranje, uradili smo to, mač. Pik smo uradili, pesnicu. Šina. Vozi se najmanje 1 kilometar od početka tačke u rudarskom vagonu. A daj, brate, mi tek počeli, oni hoće dijamante. Ajde bre, me beži u kurac. Pa pesnica jako sporo beže. Ajde, još malo ću ovako. Primim sekiru. Napišite u komentarima da li ste gledali Termin zbijal parod. To nije pravi to neki deko. Recite mi da li ili to minimalno malo smiješno. Malo smiješno. Nije toliko, ali ajde malo. Jeste, još malo. Da raščistimo ovdje. Možda ćemo biti to. Ćemo raditi neke gluposti. To tako, 33, okej. Idemo mi u našu rupicu.
Reklo ovo barem malo. Jest. Okej. Neće. Ljudi, idemo, mi ćemo vamo da kopamo i da tu ćemo napraviti kao neku prostoriju malo. Potočimo čestove. To tu. Fail! Ovo je bio, ljudi, fail. Tako da idemo mi ovdje. Zapravo to tu. Ne. Ko? Dobro. I ovako. Ljudi, to smo napravili. Pružiš pomalo. Mi ćemo da napravimo nešto. Ljudi, to je bilo sve za ovaj klip. Žao mi je što moramo da prekidamo, ali dugi malo klip. Ljudi, to je bilo sve za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozz za sve vas! Samo da preko što prekinemo. Jedna osoba je htjela da vidi mene najviše na YouTube. Ne, nešto laga. A to je moj drugar iz škole Mihajlo. On me je jako htio da vidi na YouTube. Pa sam ja odlučio za škip. Tako da, evo. Okej, to tako. Dobro. To je bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozz.